Šta ima ljudi, dobrodošli u još jedan novi vlog. Opala, evo nam policije. Tu je neko udario, da ne bi kocka nastradala, ne smije se to dogoditi. Uglavnom, evo ja se vozim prema Kojpi, idem se naći s njim i idemo napraviti video o njegovim novim kolima, da vi vidite koja su to njegova nova kola. Neki već znaju, neki su ga već vidjeli, neki su ga pitali uživo je da mi reci koji auto voziš, ne da mi se čekat video, ne mogu izdržat, stvarno jesu. Tako da u biti sad idemo napokon na parking od garaže naše u industrijskoj zoni na Kukuljanovu. I idemo snimiti video o kojem je to autu riječ. Tako da bit će video onako fora, zato jer je auto ne znam koji. Ali uglavnom da, kruzamo u kocki, laganica, ne znam da li je već ovdje, ja ga ne vidim. Ne, nema ga, što je plus, zato jer ja snimam prema naprijed, da onda vidite sve. Ovi me vidi Alfe, što je dobra Alfa. Onaj ko ne voli Alfu ne zna što je pravi auto. Alfa ima jako dobre auto. Eno ga tamo, čovječ, ne smijemo ga snimiti. Uglavnom, sad ćemo otići do njega, snimit ćemo video o njegovom autu. Snimit ćemo video koji motor je, o opremi, o boji, o svemu, planovi, bla bla bla, ovo ono. Tako da budite spremni. Što dobro kočnice koče i ne škripe na ovoj kocki. Evo ga, palenta. Ovo vam je najmoderniji način za dizanje prozora. Tako da, evo, gasimo kocku, izlazimo van, čekamo Kojpu. Kojpa je iza mene trenutno. Kojpa je iza mene i nećemo ga snimiti, ej. Pa zato da ljudi još ne vide tvoj auto. Da ne vide tvoja kola, ej. Da, čekaj, čisto da napomenem. Bačko nam je zapeo u Bosni na granici. I već je doktor 2,5 sata na granici, vozi 500 metara 2,5 sata. I da, raspao mu se homokinetički u Bosni. Dao je to popraviti. I sad mu se opet čuje, sad mi da neće ni do Zagreba stići, tako da nije nimalo zadovoljan sa svojim, sa bosanskim mehaničarom. Htjeo mu je jebat sve po, razmišljam čak se vratiti nazad u Bosnu da ga ubije u bojam. Uglavnom, sad ćemo mi lijepo snimiti video o novim kolima od našega Kojpe. Ajke boje. Evo da otkrijemo nova kola od Kojpe. Cak, stari moj. Čovjek kupio karavana, ej. Ne, šalim se. Nije. Familija, ne, nije to njegov novi auto. Njegov novi auto je novi GT. Nije. To nikad ne bi kupio, taj mi se ne sviđa. Nije ni taj. Ne, šalimo se. Ljudi moji, kupio je E3 šesticu, ej, E3 šesticu, vidi ga smješak na licu. A šta ću, bolje nego da plaćem. E3 šestica, ista ko od mog brata, crna, 5 vrata, samo što ova u boljem stanju, po pitanju recimo te neke limarije i toga, ali zato je ovaj minus motor, ali dobro i to ćemo riješiti u budućnosti. Felge ima gore dobre i stvarno auto izgleda utegnuto, dobro izgleda. Samo što je naš Kojpa, on je isto htio biti, vraća se lijepo čovjek naravno pijan. Nemoj to sad govorit pijan. Pijan, vesel iz izlaska. Htio je biti drifter u kasnim večernjim satima. Ili rano jutarnjim. I onda otišao na naš drift poligon i zašio auto. I riješio prednji branik. Pa je onda popravljao branik, pa ga je spajao, pa je počupao dole difuzor, pa je počupao maglenke. Uglavnom kupio auto, vozio ga 2 dana, odmah ga uredio. Do tjedan i nešto. Dobro, okej. Nećemo sad, dobro. 2, 3, sve to je tjedan, to je to negdje. Uglavnom, zato mi na majici piše, ne poidaj se. Ali da, evo E3 šestica, 1.8 je unutra, 4 cilindra. Još moramo... 2 su pobjegla. Ostala samo 4. 2 su pobjegla. Izgubila se putem. Da, od Karlovca do ovdje. Rekli mi odustajemo i izašli van. Rekao otvori vrata, pusti me da izađem. Auto gore ima, znači, ja ne znam na koju foru je to stalo uopće gore. Znači ja gore stavim 225, to mi struže. Ova felga ne znam ni koji ET ima, ali felga gore, znači guma je gore 245 zadnja. Znači jedan njemu isto struže, dobro on je vozio više ljudi iza pa mu je strugala zato kad se vozi samo ne struže, ali ovaj auto iza ima 245 šlapu što je znači
Ja nemam pojma, ono izgleda abnormalno. Izgleda full dobro, ko ima 500 Da, konja. majke, kod ima 500 konja. Zato ni ne ide, ko će ovo pokrenuti? Ima kuku. Znači, to je jako dobra stvar. I portapak. I portapak. A zašto kuku? Zato jer kad stavimo 2.5 će nas moći šlepat. I šlepat ćemo kamione pa auto Kamione, stari, kupit ćemo prikolicu. I onda će E36 2.5, na prikolici ima drift E36 2.5, turbo 2.5. Onda će to biti. To će biti. To je dobra brija. To je dobra, to je dobra. Tako da kupujemo prikolicu. Ako neko ima neku za džabe za pokloniti, tu smo. Da. Koji si glodar je. Uglavnom, naprijed su mu 225-ice, naprijed su malo premesnate te gume. Tako da to će smanjit će iza. Iza će staviti 225 naprijed. Ne, iza ću staviti ove gume koje su naprijed. A šta ti je naprijed 225, 45, 50, 45? 45. Ovo će staviti iza, a naprijed će staviti 205. 205 ili 195 ako nađe. Okej. Eto, da ako neko ima 195, 40, 17, ljubi ga majka. Jesi glodar. Pa ne, ja ću ih kupit, ne za džabe. Hoćeš, to sad tu gledatelji vam prodaješ priču. Ne, Tako, to su donacije. Donacije. Prijamo donacije za prikolicu. I za gume. I za gume. Gume za prikolicu. Uglavnom, evo je iznutra. Znači, ima kožu unutra, što je fora. I to crnu kožu. Znači, auto je crni izvana, crni iznutra. On je već naravno uložio i uzeo glavu volana i stavio duboki volan. Duboki volan je seksi. Znači, baš je seksi ono. Baš je dobar. Puno bolje nego moj. Moj se uvija ako da je napravljeno od, nemam pojma, od, ne znam, odvratno. A ovo je dobar, ovo je stvarno dobar. A uloži? Uloži je. Stavio je shifter, ali nije se baš potrudio. Ovo je tu... To sam stavio samo da ovaj kondom maknem, evo. Kondom! Gledaj ti šta je bilo. Kondom! Vidi ti ovo. Kondom! Znači ovo ne bi stavio. Razumiješ? Prešaltam brzo, onako idem pun gas, i povučem i iščupa mi se sve ovo van, kužiš. Ali ne, ova plastika ostane, ovo ostane ovako visit, a ova palica bude ovdje, kužiš. I sad kako to izgleda, reci mi. Katastrofa. Ali kojiš ovu sam stavio neku koju sam imao samo ovako. Nekome smeta. Ajme, ali ovaj zna pogoditi trenutak. Alo. Alo. Ti uvijek zoveš zato jer ti znaš da mi snimamo vlog. Ne, nego da se jebeno pohvalim da sam napokon granicu prošao, majko mila. Dobro, trebalo ti samo 3 sata. Da je Bosanac bit lako, Bosanac bi bio svako. I korona test radio, nije me niko ništa pitao, pa ja ću popizditi. A znaš da sam ti ja to htio reći? Da te neće pitat to na granici. Pazi ovo, dođem na granicu i pita me ova naša, ima šta za prijavit? Ja govorim, imam 2 kajmaka. Krene se smijat kao, samo to kao, ja govorim, da imam i račun ako treba. Rekao ti je, ajde vozi, ajde bok. A jesi mi uzeo drinu, A? Jesi mi uzeo drinu? Nisam. Sad se vrati nazad u Bosnu po nju. Nisi ni Jebote drina, budalo. Nisi ni trebao dolazit. Ajde žibije, ne smijem više Svaki rekao put kad ti, si išao u Bosnu si drinu nosio i sad mi je nisi donio. Ti si jedno đubre. Drinu nosio i sad je nisi donio. Pa da, nosio sam pre 6 godina kad nije znao šta je cigara. Pa ne znam ni sad. Pa ne zna ni sad. Evo sad si je smoto zadnju, jada nema za više. Vidi ovo. Još sam sarmu sarovo. Vidi ovo. Nego da drinu puši. Ej, da ti znaš kon mizeriju, sad smoto, još nema ni upaljač da zapali tu mizeriju. Sad ću je bacit tamo, neću više ni pušiti. Prošao sam kraj roštiljnice, Ceca se zove. Ceca? Ceca? Roštiljnica Ceca. Ništa, kad idemo? Ništa, ako negdje stanem po putu jer su mi Bosanci dirali ležaj, čućemo se. Može, aj bok, aj, šta zovi. misliš da će neko doći po tebe? Opet se čuje, da, matane. Ne to, nego te pitam što misliš da će neko doći po tebe ako staneš? Pa da, doće kad nazovem šlep službu, doći. Oni će doći, nas ne moraš zvat, džaba nazoveš. Ej, imamo ti mi kuku, ali nemamo prikolicu. Imam ja španer, budalo od prošlog puta. Ja španer. A spreman on ide. Španat ćemo se mi od Zagreba, prijatelju. Dobro, aj javi onda, dal, stižeš. Ajde, čao. Kako je to? Kad je prešao granicu, koliko je sati? Dobar je. 7,5. Neće doći doma do ponoć, da, baš. Uglavnom da se vratimo nazad u vlog, zato jer Bačko voli ometat. Da, on baš voli ometat.
Unutra je sve crno kao što sam rekao, nebo nije, ali izgleda dobro. Ima ove lijepe lampice unutra, sve to fancy šmensi. A sad da pokažemo motorni prostor. Joj, pa mogu si mi reći da ga opere. A ja sad doperem. Ovaj drug radi u nekom kamenolomu, sad što vidiš šta je ispod. Kamenolomu. Vidi ovo. Pijeska, više nego Ti imaš kamenolom. veću bateriju za 1.8 nego ja za 2.5 čovječ. Ali ja imam napred, a ti imaš iznad. Istina stari, ja imam bolje raspodjelu težine. Ne. Ne. Da, top line čovječ. Ali stvarno su ti pobjegla. 555 full. Stvarno su ti pobjegla 2 cilindra čovječ. Pa da vidiš. Stari, pogledaj ti ovo, koliki komad, ej. Pa da se ladi. Boga mi. Pa stari, ja se duplo bolje hladim od Uglavnom, moj. Tu je neko nešto nabro s tim autom. Dobro. I pomakao je sve te killere malo od iza. Vidiš ti kako to tu stoji blizu. Da, stoji ali dobro, ali... Stoji u kosu, sad mi se ispod. A stoji u kosu, da, a ne bi trebao, a? Uglavnom, znate šta mi je ovo? To je bombina. Ozbiljno. Bobina, da. Bože dragi. I kužiš, to ti je bobina i tu su samo kabeli. To je starudija, vrat, to ima 25 godina stariji od mene. Kužiš. Istina, da. Znaš ono, uspio si na Balkanu, voziš auto stari nego sam ti. Ali BMW, Ovo je BMW, koja kola voziš BMW-a čovječe. Nije stari, bolje kupit BMW-a za 3.500 eura star 25 godina nego za 3.500 eura kupit Corsu staru 5. Da nije baš 5, ali ajde. Pa dobro, 7. A 7. Ali jebi, BMW lifestyle, sve je to vrlo jasno. Znaš, onako, stara kanta i rock'n'roll, onako, pomalo. I vozim se od pumpe do pumper, suklja goriva, ko da ja ne znam šta. Kod je 2.5. Mi više, vjerojatno. Moguće. Sljedeći vlog će biti kako pokušavamo vrtiti ove E36. Da vidimo da li 1.8 bez špere sa 245 iza može otvoriti boka. Zašto 245? Probat ćemo napraviti jedan krug 245 i onda ćemo staviti moje felge gore 225 da vidim kako ide s njima. 225, 17. Zašto ne bi stavio neke 15? Ne, moje one, pa da, 16. one moje s kojima ja driftom, 16-ice. One, srebrne. Da, ali znaš šta ti ja moram pokazati šta ovaj auto još ima od opere. Ajde. Ti znaš više tu interesantnih stvarčica nego ja. Gledaj ovo. Gledaj, ne držiš ništa, on je pametan i sam zatvori prozor. Dojne. I upali se alarm. Kako jako, ej. Dojne seri, stari moj, pa ljudi su presretni kad ovo imaju na ovom BMW-u, stari moj. Ali ovo je neko morao doplatiti kad se auto kupovao, nije ovo... Nema šanse, pa ja nisam nikad vidio na E36. E pa sad jesi. Kako jako, ej. A čekaj, možeš spustit, ne možeš? Nisam nikad probao. Možda mogu. Nemo. Ne možeš. Ali kako jako, ej, zabri ti stari odlaziš, znači dođe pored tebe neki mamla sa 2012 F30 i onako stisne, a stari dođeš ti sa E36 i tam istu stvar. Ali znaš šta je jedino glupo? Kakav vrh. Vani je vruće full. Dobro. Što stavi prozor otvoren onako 5 cm. Ne možeš ga zaustaviti, ali tako? Ne možeš. A da, a dobro. To je jebi. napravljeno zbog alarma. Da, Šta ti kužim. vrijedi sustav protiv provale ako ćeš ti otvarati 10 A cm naravno, otvorene da, ako ti prozore. pusti otvoren prozor. I onda se on sam zabarikadira kuj. Barikadira. Došao sam doma i stari je turirao motor ispred kujiš. Ja izađem, motor stoji tu i auto ovako, ja zaključam auto Dobro. i okrenem se i ona puca gaz. Rum, i ja stišće, ne znam ga ugasit, kujiš, ono zavija. Rekao, majko draga, šta je? A ne, ovo mi je fora stvar, ej. Da, fore. Ovo je baš fora Samo, stvar. ono, to je daljinski star 25 godina, ne lovi dalje od 3 metra od auta. A dobro, nema veze, ali špica jebote, pa nisam to nikad bio na ovako starom autu, ali doslovce. Mislim na E36 ja ide. Na nekim starim autima zapravo čak i jesam, tipa neke S klase lude ili nešto. Rade bez kontakta. E, to je fora isto. Dobro, to radi na moje E36. Je tako? Da. To sam mislio da je meni neko nešto tu briko pa da... Ne, samo što na mojoj ti, sad ću vam pokazati kako nam, znači na mojoj ovaj desni prozor, da bi ga dizao i spuštao moraš raditi ovo. A dobro, tebi prekidač tek. Znači, French je auto bio prije, je, barem koliko sam skužio, probao sve moguće kombinacije da se to napravi I neće. i neće.
sad, da li nešto drugo drkalo, uglavnom, sa desni prozor uvijek moraš dizati ovako. A možda zapinje u vodilici. Nemam pojma, ne znam, ali u biti, mislim ja sam već navikao, jer me boli briga, ali dok radi dobar je. Koliko voziš taj auto, dobro. Tako je. Ni ne treba ti prozor. Tako je. Klima. Sad ide uskoro sređivanje za tehnički. Sve je nazad u stok. Nisam ti još rekao. Ima automatsku dvozonsku klimu. To je strava. Koja radi. Ko radi? Znači, Znaš ono, jedan poseban goal je ono kad ju imaš, a totalno drugi je kad radi. Da, ali neki auti današnjeg vremena nemaju dvozonsku klimu. Istina, da. Koja radi. Koja radi. Kuš, full radi. I ovaj na kazete, ako neko ima kazetu Mitra Mirića, molio bi da mi pošalje. Eto, ima Gigi radio, češ je ovako rijetko zavijeti unutra, realno. I to na kazete. I to full rijetko zavijeti unutra. I ima Nokiino ozvučenje. To je strava Samo stvar. su propradili zadnji zvučnici kroz godine. Nema veze. Sa veze. njih eliminirao, ostavio se samo prednji. Eto, Pošteno. poštena. Aj ti upali kola da mi čujemo. A stari, vidi kako lijepo, mislim lijepo vrijeme, lijepo tamo, vidiš ono, lijepo stavimo, baš umjetnički. I tako. Da je. Ovo su pravi BMW, ovo je pravi BMW, a ne ova dva nova je. A pa dobro, i moj isto. Potreban ti je 2.5 više nego išta drugo u životu. A i to ćemo složiti. Ili, možda zapravo prvo stavimo unutra 1.8 IS. Da. Ja bi možda, možda. Nema, jeftinija opcija, nema zajebance sa testima, nema ništa, praktički isti motori, samo što ima 30 konja više, 35. Ne, koliko ima konja? 100, 110? 115, da. Znači, 30 konja više. Tako da, ako netko ima neki 1.8 IS i možda bi pod računu za 1.8 uz neku nadoplatu, gle nek se javio. Pa da, ali neki dan sam vozio na zaobilaznici, ono što sam ti pričao da mi je mafla negdje, jučer. Da. Iza IS-a i nije neka razlika. Vidi se da onaj auto malo bolje ubrzava, ali nije to sad drastično. Pa dobro, da, 30 konja razlike, nije sad neki vatromet. Pa ili ako bi neko dao... Ako prati vide, svaka čast, auto je bolje. Idemo. Ili ako neko ima neki 2.5 ili 2.3, pa da bi uz neku zamjenu, nešto ovo ono, da motor stoji, ne treba, šta ja znam. Gle, mi uvijek pristajemo. Tako Pare da... nisu problem, para... Nema, eto. Tako da, ljudi, to je to po pitanju novog auta od Kojpe. Auto je bomba. I stvarno je strava auto. Tako da sad imamo... sad imamo previše auto za slagati i za radit. Znači, imamo moj E36. Imamo od Kojpe E36. Imamo od mog brata E36. Moj OPC... Znaš šta je jedino dobro, izvinim da te prekinem. Ajde, sam taman i... Kako budemo išli na tehnički, samo ćemo se džorat za dijelove da prolazimo na tehnički koji, šta ćemo? A majke mi, da. Znači... To je jedino dobra stvar od svega toga. Ali to je plus, 3.36 samo ćemo prebacivati stvari. Onda, moj OPC ide ovaj tjedan na prodaju i kad se proda OPC, KTM ide na prodaju. I onda dolazi nešto poprilično interesantno, zašto nitko nije spreman. Ne znam još koliko će vremena trebat da se to realizira, zato jer se čeka pravi oglas, prava kupnja. Ali u biti, kad se to dvoje proda, pare su spremne. I onda smišljam način za uzeti drugi enduro motor, jer naravno bez toga ne mogu. Nema toga, bez toga nema nigdje. Nema nigdje. Onda tu je još Stefanova kocka za radit, znači 4. BMW. Tu je Bačićeva Mazda za radit. Koji još uvijek nisu, čekaj, ljudi znaju koju Mazdu on ima ili ne znaju? Ne znam. Uglavnom imam Mazdu, ali ne znam se koja. Znači i taj auto, ne znam ni on koja. Taj auto je za radit. Ja ne znam, ja jako puno. Davidova kamata je za radit, znači mi bi trebali Eurojackpot osvojiti. Uskoro će ići story gdje ću napraviti, ajmo reći kao tipa spiku koliko se ljudi javi da bi kupilo majicu. I ako se zadovolji brojka od 100 ljudi, da ću napraviti 100 majica. I nadam se da tih 100 ljudi koji će stisnuti da kupilo i majicu, da će stvarno kupiti jednom kad ja napravim. Jer ako je ne kupite, onda će mi ostati doma sve u ormaru. A da, imat ćeš krpe u garaži. Da, skupe krpe. Da, pa dobro ne, ali ko te pita? Ko te pita. Tako da, eto, ništa, to je to. Hvala što ste gledali, bilo mi je drago. Kojpe, meni je bilo gušt. Sad imamo popiti jednu cugu. Na ovo predivno nebo. I na ovaj predivan pogled. Morat ćemo snimiti kad budemo popili cugu. Da. Jer ti je družica tamo. Istina. Vidimo se na cugi i jaj boke. Okej,
šta se sad desilo i zašto smo nazad u vlogu? Zato jer kocka je bila parkirana u građi, kao što ste vidjeli u početku videa. A ja, pošto inače tamo ne parkiravam auto, Kojpa je meni zaboravio napomenut da se građa zatvara u 8 navečer. Što znači da je auto ostao zaključan iza ograde od te firme, to je građe koja prodaje apsolutno sve, od alata, gluposti, bla bla ovo ono. Što znači da ćemo sad morat preskakivati ogradu da bi došli do moje kocke, to jest kocka od mog brata, da bi uzeli moje ključe od kuće i svega, tako da mogu ići kući svoj sa Natali. Tako da sad smo F30, Kojpo E36 ispred i vozimo se prema građi, sad smo tu blizu i sad nalazimo što lakši put za preskočiti unutra da bi naravno uzeli ključe iz mog auta, tako da ja mogu doma ići. Tako da, vlog se nastavlja. I da, evo nas. Matan ninja. Di si ninja? Vidi. Ja sam najlakša, ja ću preskočiti. Vidiju jadnu tamo parkiranu. Tamo ajde ostavi neki golf pored nje. A istina da nije sama, ali mi... Ne, tu imaš špice na ovdje. Možda ovo otvoreno, vidi. Je, ja gore ti žica, prijatelju. Pa dobro, žica je, kuš, odvrne žicu. Pa istina, odvrni žicu, ali... Onda trči prema nama. Nemoj ti, ajde, ja. A da, ne, Kojpa ide preko. Zašto? Ali zašto bi išla preko? Natali, pa samo odvrnemo žicu i idemo svi zajedno unutra kroz vrata. Kujiš? Pa vidiš, to nisam. Odvrnit ćeš kurac, bro. A daj, ajde. Tendenciju lomit noge i ruke, pazi šta radiš, molim. Koliki je, kod orangutan. Imam nove traperice, novu majicu i nove tenisice i meni se to desi na taj dan. Pazi da ne zapneš, da ih ne raspara. Ništa novo da je Boba u poparanoj robi. Aj, skoči, aj. A skočit ću, čekaj. Ideri se u zraku. Moram doskočit tako da se iz glob ne slomim. Pa dobro, imaš te amortizirajuće šuze. Pazi zaštitar, bježi. Ajmo sad čao. Porda. Aj, vidimo se. Aj, Aj, čao. Ja ću skočit kroz ogradu. Da, ajde. Ovo je sin? Ne. Čekaj. Ovo je deda. Ovo je deda. Ovo je unuk. Unučić. A čekaj, a šta je? Kucka je šuka. A kucka? Da vidimo cijelu rodbinu, Borna. Imamo cijelu rodbinu ovdje. Da, koje godište kocka? 89. 89, E36. 96. 89, 96 i 2013. 13. To je to. A čekaj, fali nam ona između. Tata. Tata nam fali. Nemamo... Ajde, ostalo mi je sve za video slagat, čovječe. I hard, i punjač, i ovaj za memorijsku, sve, čovječe. Ajde, uzmi to. Stavio je Hajde, kada smo u zatvoru. Kroz šeju, laga. I ključevi, čovječe. To je jedno zbog čega i ključ od D36 isto. Oho, a šta to nosiš za A uzeo sam zato jer mi je litra ulja bila... U kocki moje cijelo imovinsko stanje. Ne, litra ulja mi je bila E36 pa sam tu litru uzeo da bi... Možda su ovo platine od Apena? Da. Stvarno platine od Apena Da. imaš na privjesku? Da. Svaka čast. Je tako? To nisam vidio godinama, evo. Je tako? Brutalan privjesak. Da. Wow. Pa wow, ljudi Na znaju... Ne hajbani. znam šta su platine. Nahajpani zbog privjeska, ajde. Zbog platina. Dobro, ajde, To inače skači ne ide nam. na privjesak. Tako To ide je. u paljenje od Apena. Tako je. Dobro, Platina. ajde sad skači Ajde, nazad. platina. Da, možete Pa, pričati kad preskočiš ogradu. Ovo mi je gušta, sjećam se kada sam u zatvoru. Joj, da bar padneš, šta bi dala? Si normalan čovječ. Ne, ozbiljno. Dobro, idemo se vratiti Onda bi sad ti otvoriti brinula o dok meni, se budalo penje. Ja bi... Da se prospeo, ne? Ujebem ti život. Jebote, on koliko je visok, samo prekoračio ovu ogradu, nisi se trebao ni penjati. A da, zapravo. Opa, ipak si ti bio ninja. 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 Ninja ratnik. Pehlinski ninja. Ninja Jesmo završili sa... Ninja s Pehlin Hillsa. Čekaj, još nisi doma došao. Pa Tebi se dobro, još svašta ne. može desiti. Ne, vlog je za sad gotov i za danas je gotov. I sad će vlog biti reveal, to je ne reveal E36 od Kojpe, ali reveal novog auta od Kojpe, plus zaključali mi kocku. Da. Zatvorili nas. Zapljenili mi kocku, vidi ograde, jebem im sve. Evo čekaj, piše radno vrijeme od 7 ujutro, vidiš, ovo otvaraju od 7 ujutro. A ti Taman. radiš Od 8. Jeste. Tuži ih. Tužit ću ih, čovječe. Stari, kocku mi zatvorili. Trebao sam s kockom kroz ogradu ko Tužit će u... oni tebe, ćeš pusti flek ulja na parkingu.
Ništa ljudi, bilo mi drago što ste gledali još jedan vlog, s nama uvijek neke avanture i pizdarije. Bačan se vraća iz Bosne i svaki čas će doći, mi svaki čas kroz pol čuke. Aj vidimo se, hvala što ste gledali i da, vidi izlaze zapravo utorkom, četvrtkom i nedjeljom, osim kad se to ne desi. Aj bok!